Za bezbedan dolazak dece u školu od 1. septembra svakodnevno brinu policijski službenici koji regulišu saobraćaj, ali i volonteri Crvenog krsta i Kancelarije za mlade koji mališanima pomažu da pređu preko ulice. Neki već u školu dolaze sami, dok neke još uvek dovode roditelji. Odlično, baš je lijepo vidjeti. I zbog njih nekako i oni, i zbog nas, sigurniji smo i sve. S obzirom da je velika gužva, deca ulaze, izlaze, manje više, pazi se ili ne, ali u svakom slučaju kad ih vide onako malo, povedi se računa, više meni se čini, da. Mališani su preškolsko ili prvaci? Preškolsko, obojica, da. Da li ti znaš kada se prelazi na semafor, kada se uključi koje svetlo? Da. Koje svetlo? Da, zeleno. Prva stvar. Da li osjećate da je ovako vaše dete bezbednije? Naravno, naravno, svako slučaj. Da li možemo da čujemo tebe, da li znaš kakva su pravila na semaforu? Kad imamo zeleno svetlo, šta radimo na semaforu? Pa krenemo. A kada je crveno? Stojimo. Pa ovo što se tiče ove akcije, to se slažem. S tim što premda sve te akcije kratko traju, da vam budem iskren. Bude nekih možda mjesec dana i posle toga jednostavno nigde nikog nema. Da li je to možda predlog da bude ovako tokom cele školske godine? Pa ne bi bilo loše, pogotovo zbog prvih polaznika đaka prvaka. Treba da obratimo pažnju da li ide automobil, a ako ne ide da pređemo, a da ako ide treba da se čuvamo i da nas ne udari, da nas ne udare kola. Deo akcije jesu i predavanja i radionice o bezbednosti u saobraćaju. Na ovu temu učenicima prvog razreda osnovne škole Boško Palkovljević Pinki govorili su predstavnici policijske ispostave Stara Pazova, a zatim su volonteri Crvenog krsta i predstavnici Kancelarije za mlade kroz igre pokazali praktično kako postupati u različitim situacijama. Mislim da je ovo izuzetno korisna akcija zato što ima toliko nezgoda, tako ne paze ljudi kako voze, deca su mala, još uvek ne znaju pravila, tako da mislim da je ovo veoma korisno da se edukuju, da nauče neka pravila u saobraćaju, barem za početnike, to jest za pešake, kako sami mogu da dođu do škole i kako bi to bilo najbezbednije moguće. Na osnovu dosadašnjih iskustava, deca poštuju pravila. Mislim da su poslušna, uglavnom ovi mali, pošto vidim da ih i roditelji prate u školu i da oni stoje i strpljivo im objašnjavaju kada treba krenu, kada je zeleno, šta znači zeleno, svetlo na semaforu, šta znači crveno, kada je stop, da treba pešački prelaz da se poštuje. Uglavnom, mala deca to poštuju, sad ovi veći već malo kako ulaze u pubertet, verovatno to malo pokušavaju da eskiviraju, ali mislim da uglavnom su poslušni. Mališani su pažljivo slušali predavanje, a bilo im je zanimljivo i na radionici, jer kroz igru se najbolje uči.